Dundzielskie Piwo wam przedstawi. Sabuje na život i mama u ludoga sanja. Sabo ne pozna, Sabo ne pozna, koliko ti želim, želim ja. Sabo ne pozna, poludce. Joj, što volim, kad Sabo poludi, kad Sabo poludi. Istina je stara, ej, što boli kad Sabo poludi. Ej, znaš šta, to su ti ljudi, znaš, on može sve da zajebava, kako i bio naučare žive sa roditeljim babom, a njega čimu neko nešto kaže, on odmah ide da se bije, da se tuče. A dobro je. Neverovatno, a kad je mene zajebavao u Slavonskom Brodu, pa dobro. Šta, to nije bila zajebancija? To nije bila zajebancija u rafineriji. Stavio si mu šilo na stolcu, jebno. Pa, si on kako skočio kao popec. Dobio je očito tu. Tri nedlje bolovanja, ili tri nedlje bolovanja dobro? Pa, ja bi... Šta to, šta? Pa, šta si ti uvidio? Treba pelena da se promeni. Sve bite, ovo jedno dupe. A? Šta? Jesu, a? Šta? Bilo ga, a? Šta? Opaljenje bilo, a? Ajde, muški, jesmo možda reći, a? Golubnjača. A, golubć. Gosto, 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 normala. Što vam je? Ja, mene, pa ti lud. Pa šta što nabio ovdje za mene, jel? Da mi tučem direktno u glavu, krsta moja da mi slomije, jel? Promaha da me ubije, jel? Nije mi dosta u kući promaje. Ovdje na prozor stoji sas, nam ja šta ti ote. Šta ti? Da, draga, pošalješ na bolovanje, ode dragu na bolovanje, a ti da dođeš na moje mjesto, to hoćeš, jel? E, čujevod, samo svoje dupe gledaš, da? Pa viš da mene direktno udara sa desne strane gdje je srce? Jel viš da me udara? Treba konjunktivitisti da bi imao oko pa da bi pređe na mozak? To on hoće, da mene pošalje na rumenočku, da! I da ondak preuzme arhivu. Si ti skoro razgovarao nešto s svojom babom? Šta? A? Molim? Jesi bio skoro u Rumi na vašer? Jeo šećerene jabuke, pričao sa Stevicom. Ste pričali neko ono oko nasledstva? Ma dajte, bre ljudi, šta pričate? Sredio sam vam da dobijete klimu u kancelarije, vi ko primitivci skočili na mene. Čujte. E, stvarno ste ljudi iz pećine, majke mi je nema. Nije iz pećine, sve je bilo. Ti ne znaš šta je pećina. Ti ne znaš šta je pećina. Ovako je u pećini, kad se naladi. Da vidiš. Da, bio sam ja kod među da mome 4 puta u kući. Da, da, tako je kad se, a šta mi treba? Nije zima skoro prošla, jebote, sunce nauko se one zime, pa mi štedimo, mi imamo rijeda gaz. Nama je cijela zima na granici, hoće neće. Tek sam podgaće skinuo, zima mi se uvukla, ti hoće da me hladi. Šta skinuo? Nisam iskinuo, tek i 15. jula skinuo. 15. jula, nedelju dana pred parada iz druže. Ladne babine noge, ladne ona kuća nabijača. Sa sve strane ladne, dođemo ovde da se malo ogrem. I sad još treba da se vadi. Sad već ste ukočilo. Već mi ukočilo ruku. Pa jeste prošle godine, prošlo leto, cijelo ste kukali. Je li tako bilo? Jeste kukali kako se znojite, kako ne možete da radite, kako ništa, zato što je ovdje toplo. I ja odem gore da se izborim, jeste mi govorili Boškić, idi reši sa dobrostavljanjem, ne zanima me, reši. Ja sad rešim, donesem klimu, sad to ne valja. Ulišam na kukao zbog svoje guzice, ne zbog papira. Pa šta reže? Evo rešio sam. Važnosti predmeta. Sram te bilo. Šta ste hteli? Znaš šta sam hteo? Ventilator. Ma da. Ventilator. Da, da. Kao helikopter u tri pozicije koje možda okreće, kao onaj plavi grom. To sam ja teo, da cirkuliše uvek isti vazduh, a ne da mi ubacuje ladan vazduh s polja. Dobro. Aj, šta fali, malo se i poznojiti. Šta fali, malo se i poznojiti? Muški smo, svoji smo. Ajde, neka ženskinja u kancelari pa da kažem. Ni reč ne bi rekao. Tako je. Ni reč ne bi rekao. Razumiješ, izlazi ta slanost, ta znoja. Iznoji se čovjek, kaže, dobro se ti iznoji. To kaže i narodni i privatni ljekar. Marijan doktor Drepetić me rekao 4-5 puta, sam ste i drago iz noj bijelog luka, to ko rukom odnešeno. To kur je oko, ne dolje, vidim u papučama. To ide matičnjak, malo se pokrpa matičnjak i gotovo. A to je druga stvar. Ajde vam pokažem kako radi. Znači, ljudi... Pa gaš, što si napora? Ukočilo! Pa što si zapeo, gaš to? Evo! Pa što mi zimu hoćeš, što hoćeš, jel? Da me vratiš u zavičaj. A kod nas je snijeg kopnio u maju, jebote sunce. U septembru ga, evo ga, nazad. S kijama u školu se išlo, dođeš onaj Omer, on je štedljiv, on je domar tamo, neće da naloži pećicu, neće da naloži pećicu. Molimo ga mi, djeca, on neće, kaže štedi se. A ona drugarica stana, koč muškarac, samo iza dna se nazvije. Djeco, na Igmanu je bilo hladno, ovo je kurac. Da si... Ajde časove. Da si istog momenta skinuo to sranje i odneo napolje.
Znači, neću ništa da skidam, jer znam, doći će zima, onda ćete mi kukati, joj, ladno, ali je ladno, idi reši. E, neću. Znači, ovo može i da greje, ostavit ću ga ovde, pa nemojte ga paliti, baš me zabole. Šta može da greje? Šta može da greje? Pa klima možda, ona reguliša klimu, mislim, nije samo da ladi, nego i greje. Šta, kao pečka ova sa žicom? Šta? Kalorifer? Da, znate, da, kao kalorifer duva, mislim. Bože, svašta, nisam znao da može da greje. Šta sve čovjek neće izmisliti, jej? Dakle, molim vas, malo smanjite. Samo malo. Slušaj, ne čuješ? Tek mi je sad popustio sirus. Uveče, Dragane. Nemoj, molim vas. A neće više, ne može više 45. Ne može. 45. Odlično, ko u Čadu u novembru. Kad sam bio s Marjanovićem. Halo? Halo? Bako? Glavni arhiva Trčarkov Đorđe je privezi. Ej, izdajte Šilovičkinu kabinu na štrandu. Ne treba nam za ovu godinu. Baba, našao sam mesto gde je večno leto.